Pozdrav ljudi, Piflorosto ovde i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ću pričati o svojim planovima i ciljevima za 2025. godinu i zato pre svega želim da vam čestitam novu 2025. godinu i božićne praznike. Znam da malo kasnim sa time, ali proveo sam novu godinu i Božić kod kuće sa svojim prijateljima, u krugu svoje porodice, meni bliskih ljudi, tako da nisam imao toliko vremena da se pozabavim YouTube kanalom, tako da sada vam naknadno čestitam novogodišnje i božićne praznike. A sada hajde da pređemo na temu videa, a to su moji planovi. Prvenstveno ono što želim da postignem jeste da videi budu kvalitetniji. Definitivno ću više seći, više ću obratiti pažnju na neke sitnice u videima, možda ću ubacivati s vremena na vreme neku muziku ili neke bolje efekte. Što se tiče naravno ovih dužih videa, što se tiče shortsa, prošle godine sam ih izbacivao na pretek i to sada više neće biti slučaj. Dakle, kada sam otvarao kutije sa sličicama, nisam birao koja kesica će ići na shorts. One bolje sam svakako objavljivao, ali sam s vremena na vreme ubacivao i kesice koje su bile onako prosečne ili čak ispod prosečne, tako da ove godine ću samo objavljivati shortse što se tiče otvaranja kesica, gde smatram da sam dobio solidne ili jako dobre sličice. Takođe, još jedan od ciljeva mi je, prošle godine sam započeo 3 albuma, ja mislim na ovom kanalu, to su UEFA Tops Evropsko prvenstvo 2024. FIFA 365 Paninijev album i kupio sam, ili sam dobio, nisam siguran, ovaj Topsov album za Ligu šampiona, nijedan od njih nisam popunio, tako da je jedan od ciljeva da popunim pa bar 2 od ta 3 albuma ove godine. Takođe sam dobio u skorije vreme komentare što se tiče udara nostalgije, videa gde sam otvarao Bunga Banga Re, kesice i pričao malo o emisiji i tako dalje. Takođe ne želim taj serijal da zapostavim, a pored toga želim i da napravim novi serijal, on je još u planu, ali vidjet ćete o čemu se radi, bit će konkretno vezan za fudbal. Ono što takođe želim jeste više vlogova da snimim, planiram opet da idem u Beč ove godine kada budu igrale Srbija i Austrija, to jest Austrija i Srbija. Takođe planiram da odem na utakmice Borussia Dortmund, pošto njih gotivim iz Nemačke, na primjer Inter gotivim iz Italije, želim malo i da putujem ove godine što se YouTube kanala tiče. I više ću live-ova snimiti, ali za to mi treba prvo kamera i uključit ću članstva, ali još uvek nisam siguran šta. Ukoliko imate neke ideje što bih možda mogao da radim, napišite u komentarima slobodno, a ja ću to uzeti u obzir i pokušat ću da modifikujem, a ako ideja je jako dobra, što da ne, može ona i da posluži kao dobra ideja za članstva. Što se tiče ciljeva, mislim da sam skroman kada kažem da mi je cilj ove godine da stignem do 3000 subscribera, a što se tiče pregleda na nekom dužem videu, ovi što su preko 3 minuta, prošle godine, to je 2024. sam imao video od 17.000 pregleda. Cilj ove godine mi je da jedan video bar pređe 20.000 pregleda, to bi me onako ispunilo i bio bih srećan zbog toga. I takođe, sličice nisu jedina kolekcionarska stvar koju skupljam. Jako gotivim japansku kulturu i skupljam mange, pošto volim anime da gledam i tako dalje. Tako da ću otvoriti nemački ili engleski kanal, još uvek se dvoumim, pošto oba jezika pričam jako dobro, ja bih rekao. Vi mi napišite šta mislite da je bolje, pretpostavljam da će više ljudi reći engleski, jer više ljudi zna engleski, ali ja bolje pričam nemački, tako da vidjet ćemo šta će biti. Tako da to su moji planovi i ciljevi za ovu godinu. Ukoliko ste odgledali video, obavezno like, ukoliko vam se svideo, subscribe, a mi se vidimo u narednom videu. Ćao!